Staklareva ljubav Grozdana Olujić Sav zanesen dečak je posmatrao kako se nadimaju očeve grudi a bezoblična užarena masa na vrhu duge staklarske cevi pretvara u staklenu zdelu za voće i kolač Kad porastem i ja ću postati staklar reče mališan jednog dana a otac ga odloživši posao zbunjeno pogleda Za staklare su potrebna jaka pluća, a ti jedva uspevaš da ugasiš rođendansku sveću. Nije to posao za tebe, sinko. Beži od staklarske peći kao od kuge, dok ti nije spržila lice i dušu. Staklar zaćuta i stugom se zagleda u dečakove modre oči. Takve u porodici nikada niko nije imao, niti iko bio tako providan i tanak. Idi, igri se dete. Otac uzdahnu. I ne dolazi više ovamo. Ali, dečak nije bio u stanju da posluša njegov savet. Sjaj i prozirnost stakla privlačili su ga više od bilo čega na svetu. U blesku rose video ga je u bojama duge u snu. Čak mu i potok liči na neko tečno staklo koje skakuće preko kamenja koji se negde u daljini pretvara u stakleno jezero nasiljeno prozračnim jezerskim vilama. Je čudo što kradomice nastavi da odlazi u staklaru? Što zanemari i san i igru? Ali bez obzira na to koliko se trudio, grudva na vrhu duvaljke nije se pretvarala u pehar ili zdelu. Mrtva i mutna visila je neko vreme, zatim se otkidala i padala na tlo kao nakazna voćka. Brže od suvog lišćan iz planinsku reku oticali su dani, meseci, godine. Ali dečak nije odustajao. Delimično zbog tvrdoglavosti, delimično zbog priča starih staklara, da u rudači živi čarobnja koji se pojavljao jednom u sto godina onome koga ugleda darujući sposobnost da ostakla načini sve što želi, od staklenog cveta do ptice. Kad bi mi se makar na trenutak ukazao, sanjario je mališan i sve snage duvao u cev, sve dok staklena masa nije počela da se širi kao mehur, ali da od mehura napravi zdelu nije mu polazilo za ruko i on se zareče da više neće odlaziti u staklaru. Pipak već sutra tamo ode kao da ga noge same nose. Ponekad mu se činilo da u staklu vidi nečije lice kako se smeši, ali to nije trajalo duže od trenutka i smešak se gasio kao da ga nije ni bilo. No i pored neuspeha, dečak je u staklaru odlazio sve češće i ostajeo sve duže. «Jedne noći on vide kako provejava krupan i vlažan sneg i zatrpava krošnje drveća i pločnike. Ne načinim li noća stakleni cvet, prozračeniji od mehura sapunice, više nikada neću kročiti u staklaru. Promrlja dečak u sebi i zamoči cevu vrelu žitku masu. Već su ga grudi bolelo od naprezanja, a grudva nikako da se počne širiti». Tek pred zorom on vide kako se staklena masa uvija i preobražava u stakleni cvet, kakav nikada niko nije vidao. Van sebe od radosti on savi dugu svetlucavu dršku, napravi za nju postolje i odloži cvet na policu. Zatim uze drugu grudvu i začudi se. Kao da je od pene bilo načinjeno. Staklo se poče tanjiti i pretvarati u pticu dugog repa u kome su se prelivale najnežnije i najblistavije dugine boje. Da naprimeš jednu pre nego što majstori uđu u staklaru, pomisli. Ali, kada se stakleni mehu rašeri, on vide kako se umesto u pticu tmasta i bezoblična grudva preobražava u devojšicu tako prozračnu i blistavu da su god sjaja njenog lica oči bolele. Kao općinjer je neko vreme i zurije u nju. Aj, kad bi progovorila ili koraknula uzdahnu i istovremeno se naruga samom sebi. Ko je još vidio staklo koje korači ili govori? Samo budala može poželjeti nešto što ne biva. Ko to kaže? Staklene devojčica se zakikota. Poskoči malim hladnim prstom, dotače dečakov obraz pa poče da raste. Bila je već skoro dečakove visine kad mali staklar ču korake radnika koji su dolazili na posao. E, svašta, progunđa dečak. Već je počelo da mi se priviđa staklo koje rasti i govori. Mališa nadlanicom protrlja oči, uvren da sanja, ali devojčica i dalje stajala krenjegra i prekorno ga posmatrala. A što ne bi govorilo, reče ljutito. Zato što je to nemoguće, odvrti dečak. Pa, Ti veruj da je nemoguće ako ti se to sviđa. Svojom malenom šakom ona dotače dečakovo rame i osmehnu se. A sad me vodi tvoj kući, jer uskoro će radionica biti puna ljudi. Šta da kažem roditeljima? Zabrinu se mališan. Zapanjiće se kad te vide. Neće me videti, odvrti devojčica. Ja ću biti vidljiva samo za tebe. Nečujno ona pođe za dečakom, isto tako nečujno uđe u njegovu kuću. Od toga dana dečakova majka nije mogla S sobstvenim očima da poveruje. Je li taj nasmijani dečak, koji sve brže izrstu mladiće, njeno slabačko i smrknuto dete? Šta se to s njim događa? S kim on to u mraku razgovara? Pokušavala je da sazna, ali na sva njena pitanja sin je čutao i rastao. Oči u punih nekog tihog, radosnog sjaja. Zajedno s njim rasla i devojčica. Nežni prozir na kao da ju je vodena svila rodila i bila stalno uz dečak. U kući, u školi, na javi i u snu. Majstori i staklare činili su sve da dokuče komu to u radu pomaž. Takve staklene cvetove, ptice i pehare nikada niko nije uspeo da napravi. Da nije čarobnjak iz rudače tu upeš, umešao svoje prste, od koga je momčić sve to naučio. Uzelu su se trudili da prokljuve njegovu tajnu. Mali staklar je čutao, dani su se kao cvetovi ruže otvarali. Kle reke dok je posmatrao oblake kako se ogledaju u vodi, On pomisli kako njega nema srećnijeg momka na svetu i istog trena oseti kako mu kroz grudi promile jeza. Šta ako svetloka ode kao što je i došla? Ako jednostavno iščezne, bit ćeš uvek sa mnom, proša puta bojažljivo, i volit ćeš me večno. Dok me ne udariš ili ne gurneš, zapamti, ljubav je krkija od stakla. Za nju je potrebno mnogo strpljenja, mnogo nežnosti. Lepotica stakla sa osmehnu, a mladić ubrzo zaboravi svoju strepnju i njenu opomenu. Letale su nedelje i meseci kao zlatne strelice i on poverova da će uvek tako biti. Pod njegovim prstima staklo se savijalo u grančice, u svetlucave vlati trave, cvetove puzevica i njegova slava je rasla. Ljudi su iz daleka dolazili da vide njegove tvorevine od stakla, da im se dive. Od ove grudve napraviću paučinu s kapima rose. Na dnevnom svetlu blisteće kao biseri, reče mali staklar jedne noći, ali mu posao ne pođe za rukom i sve tloka se nehotice nasmeje. Tati paučina liči na rezance, reče, a on u ljutini ne razmišljujući gurno. Istoga časa ču se neki reski zvuk kao da se staklo lomi i on sav očajan vide kako se devika pretvara u gomilicu staklenog praha i u struji vazduha izleće kroz prozor. Oprosti mi, vrati se, povika mladić van sebe od tugi za prepašćenja i potrča za staklenim prahom koji se sve brže osipao i na kraju nestao. Uzalud ju je zvao. Uzalud za njom trčao, niju san mu nije svraćala, a dani su se kao snežne pahulje kovitlali. Jedino mu se s vremena na vreme činilo da ju sjaju stakla vidi, a onda i to prestade i on poverova da je sve bio samo san. Polako poče da je zaboravlja, oženi si izrodi decu, već mu i belina kosu na čelu pokri kad jedne noći opazi kako se njegov najmlađi sin iskrada i odlazi u staklaru zatim uglede njegov prvi stakleni cvet i tih i radosni sjaj u očima i ne pitajući ništa, shvati da priča ne prestaje da se ponavlja.